Nedavno ste rekli, zamislimo kad bi 3,5 miliona stanovnika u Srbiji redovno i puno čitalo, ili bar polovinu vremena koje provodi pred realitijima, kakva bismo mi zemlja bili? Kakva bismo mi to zemlja bili? Pa bili bi zemlja i snova, a verovatno bismo bili samo onakva zemlja kakvu bi svi mi zapravo želeli i kakvu zapravo svi u suštini i priželjkujemo i iz nekih nejasnih razloga se nadamo da će ona jednom takva biti. To će se teško dogoditi ako od tih 3,5 miliona, bar 3,5 ne počnu da čitaju, ali ono što zapravo onemogućava da 3,5 miliona čita i da 3,5 miliona ljudi promeni zemlju u onakvu kakvu zapravo žele, to je ta sveopšta manipulacija u koju spadaju i tih 3,5 miliona. Zamislite vi sad zemlju u kojoj bi Ministarstvo prosvete, kulture i informacija tako izmanipulisalo 3,5 miliona ljudi da jednako rado čitaju kao što gledaju recimo neke Sulejmane i neke parove i bilo šta, bratove i tako. Šta je to onda u suštini ovog podneblja i ovog mentaliteta što je poput literature Konstantinovićeve filozofije Palanke stalno aktuelno, trajno univerzalno? Stalno aktuelno je negovanje zaostalosti, negovanje zatucanosti, negovanje, metaforično rečeno, nepismenosti. I doslovno rečeno. Recimo, ja ne znam zašto nije projekat, ne da daš 1.000 evra ako ti dete napravi 20 neopravdanih, recimo, to sam sad čuo da je novi projekat u ministra prosvete. Nego što nije projekat, ajde da za 10 godina ne bude nepismenih. Kako nikom u vlasti ne smeta da nepismen čovek glasa za njega? Recimo, kako, ja ne razumem, zaista. Kako niko nema ideju da zaposli 10.000 ljudi u institucijama kulture? Kako nema niko ideju da 50 pozorišta otvori? 100 koncertnih dvorana u Srbiji? 50 gleda? Ne ono, tezge, ministarstvo plati, pa Srbija u pohode, Srbija iz pohoda, nego da uspostaviš jednu mrežu institucija, kako bih rekao, jednu kulturni kontekst, kulturnu sredinu. Konstantinovićeva Palanka, između ostalog, teži tradicionalnom. Problem je u tome što se tradicija ovde već dugo pogrešno tumači. Pa tu je problem. I što se iz tradicije uglavnom uzimaju oni delovi koji su suprotstavljeni modernom i naprednom. Znači, kakva to vrsta sada interesa diktira redukovanje naše bogate tradicije iz koje bi se i tekako imalo šta uzimati? Pa, to se dešava, ja mislim, ponajviše zbog toga što je mnogo lakše površno izlobirati i proglasiti nešto za moderno, nego zaista stvoriti nešto moderno. Mislim, moderno bi moglo da bude i moralo da bude, znači, samo nastavak ili odgovor ili dijalog ili protest ili kako god to gledali, ali nije UNESCO pao s neba pa smislio, ili Beckett,
smislio antidramu. Ja ću iz nekog svog domena, ali to je sve, verujem da je isto. Nego je Žarin napisao i Bija kao gimnazijalac, a onda je početak veka počeo razaranjem društvenog bića i jednom opštom krizom koja se desila u svom vrhuncu prvim ratom, a onda je nadrealizam stigao i ruska revolucija, pa su Rusi i tako dalje, i sad da ne nabrajam, pa je onda drugi rat, pa je Bog sahranjen, pa je onda stigla antidrama. Kad je tako u pozorištu, ali tako je kontinuitet do Eshila, tako je kontinuitet do, na kraju krajeva, do kontinuitet je od šamana koji virtualno stvara neku novu stvarnost pred plemenom na Baliju. Tako je, istorija sveta je kontinuitet. Ono što je ovde malo, kod nas malo čudno i što se dešava, to je što je taj kontinuitet teško razumeti kao neminovnu posledicu određenog procesa, nego je on uvek jedna proizvoljna demonstracija sile i bahatosti i ja tako to mogu, pa ću ja sad to tako tebi da uvedem. Pomenuli ste kontinuitet kao nešto što je gotovo najvažnije u istoriji svakog naroda, naravno i našeg. Sava Tekelija i neki koji su slični njemu, nažalost, definitivno pripadaju prošlosti, a mnogi koji se danas diče patriotizmom zapravo čine dela suprotna tom osjećanju. Koja je to vrsta odgovornosti koja se nepovratno izgubila, odgovornosti prema sopstvenom narodu? Pa to je odgovornost koja počiva prvo na svesti o tome i na nekakvom idealu, na tome u šta ti veruješ. Sava Tekelija i grupa bogatih Srba, trgovaca i učenih ljudi u Pešti su 826. napravili Maticu Srpsku iz jednog ideala da se... Koja je sad u problemu i u krizi. Koja je sad u problemu jer je kriza u svetu, pa sad ona ima problem. Vi na voznom parku ne vidite, recimo, na voznom parku ovih nekih državnih sekretara i nekih budalaština, vi ne znate čemu to su agencija. Ne, Matica Srpska je u problemu. Da, ali na njihovom voznom parku vi ne vidite probleme u kojima je Matica Srpska. Vi bi morali da u Matici Srpskoj imate problem kad su ovde već problemi postali nerešivi. Kad je problem u Ministarstvu kulture postao nerešiv, da tu više nema gorivo da se sipa, da više ministar ne može da ode do Matice, nego mora na autobus, što mu teško pada, onda tek može Matica da bude u problemu u jednom društvu koje poštuje svoju tradiciju i koje ima minimum zahvalnosti prema Savi Tekeli i svim osnivačima Matice Srpske. I onima koji su posle tu nadovezivali. Pa sve što mi danas baštinimo u našoj kulturi počiva na, to je jedan od temelja. Ti ako ti nemaš svest o tome, a imaš odgovornost, makar i nisi svestan toga, ali si nepoznavanje te ne oslobađa odgovornosti, znači to ako je ministar glup, iako je neznalic, njega ne oslobađa odgovornosti da kad je već ministar obavi ono što je misija, što je cilj, nešto je njemu interes i ne koliko su mu dali za kulturu. Tako da je Matica Srpska je dobar primer našeg kontinuiteta u kome recimo u zadnjih ne znam koliko godina nas navikavaju da to i nije tako važno i da se bez toga može. Pa ne znam da li se može. Mislim, može se, ali kakvi ćemo mi to biti? Kakav to profit ostavlja kultura? Tačnije, šta gubimo tim trajnim devastiranjem kulturne platforme ovog naroda? Pa mi gubimo, da tako uprostim stvar, gubimo toliko toga. Mislim, gubimo neke vrlo, vrlo važne slojeve u nacionalnom biću, u društvenom biću. Prvo gubimo, ne može društvo biti zdravo ako ljudi nemaju taj temelj u kulturi. Znači, ne može nepismen čovek, ne može čovek koji sluša smeće od muzike, koji je izložen gadostima, neukusu, kiču. Kako će on razumeti i kakav će to biti službenik banke? U svetu u kome se sve broji parama, nedostatak svesti da kultura ne pripada delatnosti koje se zarađuje. To brkanje zabave i kulture, to brkanje
kako bih rekao, temeljnih vrednosti, esencije sa nečim što je strada. To u stvari dovodi do toga da niko i ne misli da nešto gubi. Izdavaštvo je svojevrsna spona između nas i knjiga koje uglavnom povezujemo sa znanjem. Knjige su svuda oko nas, dostupne su nam na dohvat ruke, pa ipak davimo se u neshvatljivim razmerama neznanja. U čemu je zapravo problem? Pa problem je u tome što je knjiga i izdavaštvo je postalo biznis. Da li imate, samo je pitanje da li procenjujete da treba da otvorite pekaru ili da otvorite knjižaru ili možda čak i to je recimo jedna nijansa i nije čak pitanje da li i knjižara je biznis, pogotovo ako prodaje razne ove kineske igračkice, ali izdavačku kuću ili mesaru, izdavačku kuću ili pekaru i u nekom pretpostavljenom društvu koje ne mora biti mnogo utopijsko, tamo gde bi se jednako jele i pogačice i knjige, tamo bi to moglo tako da se postavi. Zemlji u kojoj se te dve vrste gladi skoro namerno razdvajaju i udaljuju i ne jedeš pogačicu zato da bi čio i koncentrisan jeo knjigu, tamo je to onda prilika da slavno propadneš u poslu, a s druge strane i prilika je da objavljujući smeće ili nešto samo popularno, u stvari ti zaradiš novac, ali zapravo nisi izdavač knjiga, nego si proizvođač nekih predmeta koji liče na knjige, ali nisu ono što je suština knjige, a to je one ne nude znanje. Svojevremeno ste svojim poslovima pridružili i izdavaštvo i knjigu. Šta je to što je izdavaštvo imalo u tom trenutku, a što niste pronalazili u pozorištu i u filmu, ili šta je to generalno jedinstveno što izdavaštvo i knjiga sobom nose u odnosu na sve ostale oblasti umetnosti? A ja sam 1992. smislio svoju izdavačku kuću Lapis, pokušavajući zapravo da spasem zaista i zdrav razum i uopšte sebe u kontekstu kakav je bio te 92. treće. Što se delom i desilo, mislim, pa, da ste uspeli da ja sam, pa ja verujem da sam bar sebe malo se čuvao i da sam taj neki tihi, prikriveni, skromni trijumf u stvari podelio sa istomišljenicima, sa prijateljima, objavljujući prve prevode nekih knjiga koje su meni bile važne, koje su bile u malim tiražima i koje su zapravo služile da upreko svemu dokažu da je važno da postoji objavljen Baudrillard, da postoji objavljen Pinter, da postoji objavljen Ionesco, da postoji Rabelais i tako dalje, Enzensberger. Imao sam sreće, ali to je uvek tako u životu. Osim svih nevolji imaš malo i sreće. Imao sam sreće zaista da su divni ljudi, od Mirjane Mijočinović koja je uredila prvu knjigu, Kiša u prevodu Don Juana, do Drinke Gojković, Jovice Aćina, znači nekih važnih ljudi, da su oni razumeli moju želju i podržali me u tome. Ostavštinu iz tog perioda čine knjige, vi ste nabrojali neke od autora, ne znam, Molijera, Rablea, Cervantesa, Baudrillarda, pomenuli ste ga, na vašem tavanu. Sad, činjenica da su te knjige ostale neprodate ne umanjuje njihov značaj. Šta je to što tim knjigama, tom izboru autora daje tu jednu trajnu aktualnost? Pa daje pre svega to što u tim knjigama piše.
Ali ono što je važnije, to je što... što... kakav god bio svet i kako god izgledala neka pojavnost, to što piše u tim knjigama i potreba za tim nikada neće prestati. To se ne može ugasiti. Ne zato što su to najpametnije knjige, nego zato što to što te knjige mogu da nas nauče važi za uvek. To od Pitera Bruka i njegovog praznog prostora do Bergsonovog smeha, znači ja sam tako i objavljivao nešto što mi se činilo zaista važno i što sam ja voleo da postoji na srpskom jeziku. Ima mnogo istorija zapravo sveta. Jedna od istorija je istorija znanja. I te knjige nisu samo nekakva pojedinačna dela velikih pisaca, nego one su zapravo kockice, one su armatura zapravo temelja svakog znanja. I još ne znam da li je izmišljeno da li su tu arhitekte, možda tu na Savamali se izmisli neka bez armature, ali u znanju armatura mora da veže taj beton. To je knjiga bila kroz istoriju i to je knjiga što nosi. A šta je knjiga zapravo u savremenom svetu? Armatura u betonu, u redu, ali... Ona bi trebalo da bude u nekom našem idealističkom poimanju znanja i u nekom neminovnom odupiranju zapravo opštoj banalizaciji i trivialnosti koja sve više čak ni ne relativizuje nego poriče zapravo. Knjiga bi, ja verujem da ona jeste ta armatura, taj šip na kome stoje sve te kule. Ono što je, mi ne možemo da promenimo i ono što je, ali je važno da razumemo, to je da ta osuđenost knjige da bude roba i da donosi profit i da to je, mislim, nije u redu, ali neka bude da je u redu. I u redu je sve dotle dok postoji jedna druga strategija, na primjer Ministarstva kulture ili ne znam čega, da se omogući da te knjige ne samo da se odštampaju i objave, nego da ih neko i kupuje i da ih čita. I to je ono što je važno. Pa da, čak i nije važno da ne moramo baš da sad se vrati ovo što je uzeto od plata, ne bi li se kupovali knjige, jer verovatno se od tih 10% ne bi kupovali knjige. Ali možda bi moglo recimo da se otvori recimo 100 biblioteka. I onda recimo ako otvorite 100 biblioteka sa portirima, čistačicama i bibliotekarkama, recimo je to 1000 zaposlenih i po 10-12 hiljada evra subvencija, sasvim bi se lepo moglo napraviti mesto u kome bi se osim bogačica mogle pojesti i poneka knjiga. Pasionirani ljubitelj knjiga i da ta strast prema čitanju nikada neće proći. Što to zapravo moj svet čini stvarnim, a beskrajnim. I ta zapravo, to je neka druga dimenzija. A opet kad čitaš to sve što razumeš i što vidiš okom duha svog, što bi rekao Hamlet, to je sve tvoje za uvek. I nekako, jednako je stvarno u tebi, čak je stvarnije i vrednije, dublje i trajnije od onoga što ti se na izgled dešava, a ti misliš da je uzbudljivo. I nemam neki adrenalin, ne raste mi adrenalin kad čitam, ali imam to što Brecht
u svojoj pesmi o čarima za počinjanja, Breht kaže, čitaj polako, odveć brzo, stanjiće ti se nepročitani deo. I u tom smislu su knjige, zapravo one su uvek svakome dostupno od početka do kraja određeno vreme. I tako vreme zapravo ti stičeš. Čitaš, ti stičeš vreme, a ne trošiš ga. I kao i svaka umetnost, knjige i predstave i slike koje gledamo, muzika koju slušamo, zapravo prava umetnost i ona proizvodi vreme. Ona ne troši vreme. Malo čas ste spomenuli knjige koje ste smatrali važnim da ih objavite, da ih prevedete na srpski i objavite. A koje su knjige bile važne u vašem životu, koje ste prepoznali kao one koje su vas obeležile? Prva najvažnija knjiga koju sam prepoznao kao knjigu i kao nekakav majdan, nekakvo ne tajno mesto, ali nekakvo utočište zapravo, bilo je u vrlo ranom detinjstvu. To su bili Vukovi zapisi. To je bio jedan zbornik pesama, zagonetki, poslovica, epskih pesama, lirskih pesama, narodnih, namenjen školskoj nekoj lektiri. I moj pokojni brat je dobio za kraj drugog razreda u osnovnoj školi je dobio tu knjigu. I ja sam pred prvi razred, još nisam krenuo u školu, ja sam bio opčinjen time što u toj knjizi piše. I to je, možda je to najvažnija knjiga, najdugoročnije zapravo zračile. A nakon toga, jako zavisi od toga koga ti sretneš u školi, kakav ti je profesor, kakva ti je učiteljica, nastavnica srpskog. To je mnogo trajnija posledica nego što se tog časa tebi kao detetu čini. Kao i većina ljudi, verovatno, ja imao sam zaista u tom smislu sreće, pa me je tako Andriću i Crnjanskom ravnopravno moj profesor Zekavica uputio, naučio me da zavolim, ne znam, nekako sam u toj biblioteci gimnazije gde sam provodio puno vremena, mi smo imali biblioteku našu u gimnaziji, Jovan Jovanović Zmaj u Novom Sadu, a onda posle na akademiji, zahvaljujući profesoru Pleši, odjednom su neki drugi autori postali bitni, neki drugi pogled. I onda zapravo sve se vrti oko par nekih autora ili knjiga kao posebne vezanosti za njih, ali sve te knjige otvaraju bezbrojne knjige. Zapravo ne bi bilo pogrešno, ali bi bilo možda nepravedno reći da su to, ne znam, Čehovi i Crnjanski i Andrić. A bilo bi nepravedno prema Ostrovskom ili prema Gogolju, jer Gogolj je sigurno, ali onda je i Rable, onda je i tako, onda više to ne postaje spisak, nego postaje jedna nepregledna masa svih tih i knjiga i tih ljudi koji su ceo svoj život zapravo uložili u to da toj naivnoj, a neophodnoj presudnoj veri zapravo da ima smisla da kažeš svetu kakav je i da ljudima kažeš kakvi su. Pošto kažete da je nezahvalno izabrati jednu, dakle, ne možete nam reći ostavi se i čitaj šta, ali mogu da vas pitam zašto, recimo, ostavi sve i čitaj? Ostavi sve i čitaj je zato što nekakva nada da ima ikakvog smisla ovaj život i ovaj svet, evo na moju časnu reč, ta nada najizvesnije počiva u knjigama. Jer mimo onoga što je biološki sled i onoga što je, ne znam, porodica, deca i tako dalje, ali sve do čega ti je stalo
Biće bolje ako ostaviš sve i čitaš. And the sign said, long-haired freaky people need not apply. And the sign said, long-haired freaky people need not apply. And the sign said, long-haired freaky people need not apply. And the sign